Ćao, ja sam Ana. Mislila sam da su pravo i pravda isto, što nije nažalost tako, ali sam ja i dalje pravdoljubiva. A što se tiče karijere u Delta Agraru, ko ne želi da radi među najboljima? Kad sam bila jako mala, htela sam da budem učiteljica, ali već u osnovnoj školi sam poželjela da budem advokat ili pravnica. Oduvek verujem u čuda, ali ni čuda se ne dešavaju slučajno, moraju da imaju mali podsticaj bar. Kroz život me vodi ljubav, ljubav prema životu, ljubav prema ljudima, ljubav prema svemu. S obzirom da sam oduvek u folkloru, mogu da kažem da je sličnost između folklora i korporacije velika. Potreban je individualan doprinos, kao i timski rad. Mi ovde svaki dan u Delta Agraru osmišljavamo nove koreografije. Anči, molim te samo baci pogled na ovo. Izvini, moram da idem.